Gospodine Jakovljev, Liga socijaldemokrata Vojvodine, ajde, u Skupštini Vojvodine, vrlo često bila taj neki, neću kažem, tas na vagi, ali stranka koja je bila u vlasti, bila koalicijani partneri, bilo je tu sukoba i bilo je tu svega. Gde ste vi trenutno? Sad su pregovori u toku sa demokratskom strankom, pregovori su u toku i sa novom demokratskom strankom, znači pokušava se formulacija nekakvog bloka koji bi očuvao pokrajinsku vlast. Gde je Liga trenutno? Nisam siguran da ste dobro razumeli ono što Liga trenutno radi. Pokušaj Lige socijaldemokrata Vojvodine nisu očuvanje pokrajinske vlasti. Ono što Liga socijaldemokrata Vojvodine u ovom trenutku radi je pokušaj da se vlada autonomne pokrajine Vojvodine učini efikasnijom. Mislimo da bi bilo potpuno suvišno ići na prevremene izbore u Vojvodini, ali mislimo da bi bilo neodrživo, da ne kažem ni šta ste pohvalili, agoniju, niti bilo šta, ne radi se o agoniji. Znate o čemu se radi u Vojvodini? Pitanje bi moglo da se postavi ovako, da je Stevenson slučajno nastradao u rudniku, da li bismo mi danas imali lokomotivu? Da, imali bismo je sigurno, kad u isto vreme kad ju je i on napravio. Zašto? Zato što je vreme to tražilo. Revolucija u industriji tražila je revoluciju u saobraćaju, dakle, mnogo robe treba da stigne na određeno vreme, što jeftinije, što više, što brže, što efikasnije. Ista je situacija i danas. Vlada autonomne pokrajine Vojvodine u ovom trenutku trpi od onoga što se zove zamor materijala. Znate o čemu govorim, to se ponekad ume da se desi, posle dugog vremena dođe do pojave da neki deo popusti pod mnogo manjim pritiskom nego što bi inače radio. Ako do toga dođe, onda brod potone. E, da ne bi Samo da brod to potonuo, precizirat ću preciziramo, kad vam. kažete zamor materijala, mislite personalni ili mislite ovakav format stranački gledano? Personalni ne mislim, mislim konceptualni unutar toga, verovatno i personalni. Ne mogu sada da vam navodim imena, ali postoji i konceptualni, postoji i personalni. Liga socijaldemokrata Vojvodine je osjećajući to, pazite, čitavu ovu godinu i čitavu prošlu godinu mogli ste da čujete od gotovo svih stranaka, razgovarat ćemo, spremni smo da razgovaramo, niko ni sa kim nije razgovarao, pošto situacija to traži. Liga socijaldemokrata Vojvodine je počela pregovore. Mi smo rešili da krenemo u pregovore, naravno, prvo sa NDS-om, iz prostog razloga što su nam to koalicijni partneri sa poslednjih izbora. Onda sa Savezom vojvođanskih Mađara, našim prijateljima višedecenijskim, onda sa, kao što rekao ste, solidnim i dugogodišnjim, takođe višedecenijskim prijateljima iz Demokratske stranke, tu smo stigli. Naravno, spremni smo da razgovaramo sa Srpskom naprednom strankom, sa svim ostalim poslaničkim grupama u Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine, sa idejom da kažemo, hoćemo da napravimo rekonstrukciju vlade. Kako? Na sledeći način. Šta ta vlada treba da radi? To piše u dokumentima koje je donela i vlada i skupština. Brzo ću da završim. Jedno se zove prostorni plan, drugo se zove ovi prioriteti koji su napravljeni, odnosno strategija razvoja. To mora da se uradi. Ko to može da uradi? E, taj će biti u vladi i taj će to da radi. Ne dopada mi se ponovo osjećanje koje mi se javlja posle uvodnih izlaganja da se nalazimo u predpolitičkom vremenu, jer mene zaista ne zanima neko koji je u stanju da reši zdravstvo, da li je iz Demokratske stranke, da li je iz Srpske napredne stranke, iz Saveza vojvođanskih Mađara, NDS-a ili iz bilo koje druge stranke. Hoćemo konkretan zadatak. Jel postoji? Postoji. Jel smo ga usvojili? Usvojili. Ajde da ga rešimo. Ajde da ga rešava onaj ko najbolje može. Pa kad prođe te 2 godine efikasnije grada vlade, e onda idemo na izbore. E onda idu stranke, pa glasajte za Samo još koga jedno kratko mislim. pitanje. Kada lider vaše stranke kaže da nije prioritet ko će, već šta će da se radi, Da. da li to znači da će Liga pristati na manje učešće u vlasti ako recimo ima boljih rešenja? Mislim, evo, Upravo sedet ćemo ovde i za 2 ili 3 nedelje, pa kad se to sve bude sedećemo mi ovde i iščistilo. za 2 i 3 nedelje i na narednim izborima za koje ja verujem da će biti za pokrajinu u maju 2016. kad je vreme. Da, lider stranke koje ja pripadam ima običaj da misli to što kaže. Ligi socijaldemokrata Vojvodine nije stalo ni do 4, ni do 5, ni do 7 sekretarijata.
pomoćničkih mesta ili ne znam nija čega, i to vam ozbiljno govorim jer mislim da ozbiljno razgovaramo. Stalo nam je da se uradi posao. Osnova za prvobitne pregovore je bila kako vidimo Vojvodinu. Da se menja ustav, a kao sad ste se setili. Ne, vi dobro znate da smo mi bili protiv donošenja tog ustava i da taj ustav u Vojvodini nije prošao. Druga stvar, zanima nas odnos prema Vojvodini, nadležnosti, finansiranje, položaj u budućem ustavu koji će sigurno biti menjan.